Dragi moji prijatelji, radujem se da smo ponovo zajedno, zajedno sa našim Gospodom Isusom Hristom, zajedno jedni sa drugima i verujem da su ovo posebni i blagosloveni trenuci za sve nas. Hvala vam zato što podržavate YouTube kanal Biblija uči, hvala vam što šerujete, delite, što postavite poneki komentar, dajete neke reči, sugestije, savjeta, ali i ohrabrenja i pohvali. Hvala vam puno za to. Kada smo zajedno, kada smo udruženi, odjek reči Božje, odjek evanđelja će biti mnogo snažniji. Vidite, jedan mrav ne znači ništa, ali hajde, prijatelju moj, uđi ti u mravinjak pa da vidim da li te neće savladati. Ili jedna pčela, jedan stršin, jedna osa ne znači mnogo, ali uđi ti u osinjak. U tom nekom smislu, kada se udružimo i kada smo jedinstveni u širenju reči Božje, onda reč Božja ima veći odjek, veću silu, veću snagu i dopire do većeg broja ljudi. Ja želim zaista da se to dešava i dalje i neka Bog dragi svojim Duhom Svetim blagoslovi sve one koji slušaju i koji dolaze do Hrista. Pre nego što krenem sa proučavanjem ove veoma važne teme i pre nego što iznesem pred vas moje stavove po nekim važnim pitanjima, a vidjet ćete zašto to želim upravo da spomenem, još jednom visoko uzdižem reč Božju, zahvaljujući Božoj milosti i Bogu koji je obećao da neće presušiti reč njegova i zahvaljujući vama i vašoj podršci, YouTube kanal Biblija uči i dalje može da deli besplatni primjerak Svete Božje reči. U pitanju je prevod Karadžić-Daničić. Svi vi koji želite da nabavite, poručite na osnovu adrese koje vidite u gornjem uglu ekrana. Biblija je besplatna, jedino što plaćate jeste poštarina. Svi vi koji ne možete platiti poštarinu, naznačite mi i ja ću se potruditi da obezbedim sredstva, a vezano je za teritoriju Srbije. Evo, to je samo jedna napomena. Sve ostale knjige, da vas sad ne bi ponovo zamarao, vas koji redovno pratite i koji znate šta se dešava, a vi koji ste možda prvi put sada sa nama, sve knjige koje također delim besplatno preko YouTube kanala Biblija uči, možete vidjeti na kraju svake emisije. Znači, pogledajte naslove, ako vam se neki naslov dopada i želite ga naručiti, budite slobodni na istu adresu na koju poručujete Bibliju, navedite naslov knjige. Knjige su besplatne, znači jedino što plaćate jeste poštarina. E sada, idemo redom. Dosta sedimo ovih dana i prosto dosta se čita, istražuje, proučava, priča, razgovara, dosta sam putovao, vozio, sve je to nekako u tom nekom sljedećem položaju i osjetio sam nevjerojatnu potrebu da izađem negdje u park, da istrčim, da prošetam neki brzinski hod, da mi se malo rašire pluća, da se malo promrda telo, da se taj malo metabolizam ubrza. I zaista je bilo blagosloveno. Topla preporuka za sve vas koji imate sličan način života i koji ste vezani uglavnom za neku statiku, idite bar svaki drugi dan, napravite vežbe, idite brzi hod, prošetajte, mnogo znači i za volumen pluća i za imunitet, snagu, zdravlje, sve je to povezano. Neko je rekao, svaki čovjek ima dva lekara, a to je leva i desna noga. Znači, što više šetate, bit ćete zdraviji, definitivno. E sada, ja ne vjerujem u slučajnosti, kao što sam to jednom rekao, i baš u parku sretem jednog mog dobrog prijatelja sa kojim se nisam baš u zadnje vrijeme čuo i nećete vjerovati, poslije par rečenica našeg dijaloga, prva pitanja su bila, da si se vakcinisao? Šta ti misliš o vakcini? Ja je neću uzeti. To su planovi da nas pobiju, da nas terorišu itd. Poslije 10 minuta sretne me jedna osoba, zaustavim onako ljubazno i kaže, izvinjavam se, da li ste vi Zoran? YouTube kanal Biblija uči, rekao, ja sam Zoran, jeste, YouTube kanal još uvijek među živima, izvolite. Posle možda dve rečenice, prvo pitanje nije bilo ni o Bibliji, ni o Hristu, ni o spasenju. Prvo pitanje bilo da li sam ja uzeo vakcinu i da li ću uzeti i da li sam zaista toliko nerazuman u nekom kasnijem razgovoru da zaista uzmem vakcinu. Nekoliko dana pre ovog događaja također su bile neke žustre rasprave oko vakcina. I ja sam se, dragi moji, već umorio. Da bi u isto vrijeme i na moj mail, na Messenger, čak i na Viber,
Stizale takođe poruke sa pitanjima, Zoki ili Zorane, magistre, kako neki kažu, nisam ja ništa, ja sam vaš brat u Hristu. Da li si uzeo vakcinu, zašto ne napraviš neku emisiju da opomeneš narod da će biti pobijeni, da ćemo biti sterilisani, da će nam ubaciti ovo i tako dalje. Pa evo, dragi moji, odmah da krenemo redom. Znači, ja nisam samo neka osoba kao mnogi koji tako žive, rade i nemaju. Znači, pazite, 5600 pratilaca, to je YouTube kanal, i mnoga moja gostovanja, javni govori, debate po različitim gradovima Srbije i inostranstva. Znači, nije isto sada kada ja vama kažem ovo ili ono, jer može neko da snimi ovo što ću ja reći, pa da kasnije se pozove na ovaj snimak i kaže, vidite, Zora na YouTube kanalu propagira da se ne sme uzeti vakcina, on je pro i tako dalje. Ili recimo, ako ja ukucam odgovor na messenger poruku, to također može da se kopira i onda s time da se maše kako sam ja protiv ovoga, onoga, i čak, ne daj Bože, neko može doći na ideju da to zloupotrebi. Tako da morate me razumeti zašto određeno suzdržavanje kad su u pitanju neke goruće teme. Sa druge strane, vi znate da sam ja završio teologiju, propovedam evanđelje kao propovednik, uz to uradio sam još dva magistrata iz hrišćanske etike, medija, i to je moja oblast delovanja. Tu ja mogu biti neki autoritet. Znate, ja kad otvorim reč Božju i kad počnem da tumačim tekstove, tu sam ja svoj na svome. To je moje polje. Ja osjećam da mi Bog daje neke autoritete da to mogu smelo i sigurno raditi i deliti sa vama. Međutim, kad su u pitanju vakcine, medicina, ja nisam doktor, nisam medicinar, nisam doktor nauka u tom smislu da se razumem u genetiku i u neke druge stvari. Kada su zato ta pitanja, to morate usmeriti na ljude koji su vični tomi, koji mogu bolje da vam odgovore. Kad je u pitanju moja privatna stvar, ja ovako sagledavam stvari. Ja još nisam uzeo vakcinu. Da li ću uzeti, ne znam. Moja supruga, moj sin još nisu uzeli vakcinu. Da li će uzeti, ne znam. To je njihova odluka. Znači, ja ne vršim nikakav pritisak, ni da, ni ne. Ali ono što radimo, ja, moja supruga i moj sin, jeste da dajemo veliku pažnju na ono što ulazi na naša usta. Moj sin godinama, pazite, on je tinejdžer, ima 17 godina, moj sin godinama nije bio kod lekara. Nije imao čak ni temperaturu. Evo, zadnjih godina dana u vreme ove korone, njemu ni nos nije procurio. Zašto? Ne jede torte, ne jede slatkiše, ne jede ništa. Ne zato što mu ja možda branim. Ne, nego jednostavno to je njegov stav. Ima strašno mnogo energije, nema trunku masti sala na sebi, svaki mišić mu se ocrtava, i prosto osjeća se fantastično. Znači, ceo dan ima energiju, nije malaksao, jako se dobro osjeća. On pravi veliku, da kažem, pauzu između obroka, nekada prođe i 5-6 sati, i uglavnom jede prvorazrednu i drugorazrednu hranu. O tome ću sada nešto reći iz Biblije. Vidit ćete kako nam je Bog dao fantastične principe u njegovoj svetoj reči da bi imali dobar imunitet. Uskoro ću na ekranu postaviti samo jednu sliku, evo, koju sam slikao zato što sam znao o čemu ću danas govoriti, da vidite šta sam uglavnom danas jeo. Danas sam jeo vrlo lagano, osjetio sam potrebu da treba da se malo očistim. Uglavnom sam jeo voće i povrće. Vidit ćete na slici u dva tanjira šta se nalazi. I to je jedan bio moj obrok. Neko će reći, jao, pa to je kao da si koza, samo neko zelenilo. Ali to mnogo znači, dragi moji. I evo samo da kažem neke principe pre nego što idemo dalje. Znači, prva odbrana svih nas jeste naš imunitet. Naš imunitet zavisi od onoga što mi jedemo i što konzumiramo. A sa druge strane, dragi moji, pred Bogom, ja ću vam pročitati tekst. Mi imamo veliku odgovornost šta ulazi na naša usta. Zašto? Zato što Božja reč kaže, vi ste hram Duha Svetoga. Ili vi ste crkva. Znači, ko pokvari hram ili crkvu, njega će pokvariti Bog. Jer vi ste hram, vi ste crkva, to ste vi ste sveti, kaže apostol Pavle. To su veoma ozbiljne reči. Mi jesmo spašeni blagodaćom, mi jesmo otkupljeni na krstu Golgote, mi jesmo u ljubavi Božoj, ali mi imamo određene odgovornosti jer smo stvoreni po slici Božoj. Kao što kaže tamo isto apostol Pavle, kupljeni ste skupo, niste svoji, proslavite dakle Boga u telesima
koje su Božja. Znači, mi smo otkupljeni. E sada, to je već jedan drugi pravac. Vi znate te tekstove, ne bi išao tu sada da vam troši vreme. Ali evo nekoliko jako bitnih principa. Naše zdravlje zavisi od baznosti naše krvi. Ona mora biti 80-20. Znači, 80% bazna, 20% kisela. Kad je takav balans, mi smo uglavnom zdravi, naša krv je jaka i možemo se nositi sa mnogim virusima, bakterijama i tako dalje. Još ako imamo fizička naprezanja, zadihavanje, znate ono da ono u smislu da ste se zadihali, to je jako. I još ako izađe malo znoja, pa se kroz znoj izbace ti toksini, pa se istuširate, to onda to je super za zdravlje. E sada, zato dragi moji, ako vidite da su vam deca, ajde da uzmem taj primjer, mnogo je toga, ja sad ne mogu sve dotaći, ali samo neke natuknice. Ako vidite da vam deca imaju sekreta, stalo neki šlajm u nosu i tako dalje, probajte jedno 7 dana da apstinirate decu od mleka, znači da im sklonite mlečne proizvode. Koji su radili tu stvar, mnogo su pomogli. Odjednom su se pročistili, čak ni bubuljica više nisu imali i počeli su da se osjećaju mnogo, mnogo bolje. Znači, jednostavno, neki i ne znaju da im mlijeko više ne prija. Kad se uzme kiselo mlijeko ili sir, to je već malo drugačija priča, ali pokušajte čisto, evo, radi eksperimenta, ako ste bolešljivi, ako stalno imate neki sekret u nosu, gnoj, neki bubuljice, akne, masnu kožu, pokušajte jednostavno da uklonite mlečne proizvode jedno 7 dana, pa vidite da li vam je bolje ili nije. Evo, to je samo jedan savjet. Sa druge strane, jako je bitno kad se čovjek probudi, pošto je ujutru najgušća krv. Spavali smo, trošila se tečnost dok se hrana varila. Jako je bitno da ujutru popijemo 2 čaše čiste pijaće vode. Ne sokova, ne čajeva, nego 2 čaše čiste vode, a onda da jedemo neko voće. Voće će očistiti naš organizam i pripremiti naše telo za varenje. Gledajte da imate 2-3 obroka dnevno i da prođe minimum 5 sati da se telo obnovi, da se žučna kesa pripremi. Žučna kesa, žuč, ima jako veliku enzimi u jetri koji se stvaraju, znači jako veliku ulogu u varenju hrane. Ako stalno nešto grickate, ako stalno nešto jedete, bit ćete umorni, telo će vam biti umorno, imat ćete hronični umor samo zato što ste preopterećeni varenjem. I neka obroci budu umereni. Sada u ovo vrijeme, to nećete mnogo čuti na medijima i šta ja znam, oni će uglavnom lekovi. Znači, sad u ovo vrijeme, kada vladaju ovi virusi i ove opasnosti, pokušajte da smanjite slatkiše na minimum. Ako treba, izbacite, zamenite suvim voćem, medom, malteksom, recimo uzmite susamov tan mleveni, stavite 3 kaške, 1 kašku meda i namažite na hleb neki integralni, vidit ćete, kao neka poslastica. Neka vam to bude kolač ako baš imate potrebu za slatkim. Znači, na kraju obroka malo tana ili neki dobar domaći pekmez i evo, ili neku suvu šljivu, suvu kajsiju, malo grožđa i tako ćete na neki način da prevarite svoj apetit. Znači, dosta vode, vodu nemojte piti posle jele. Sad, ovdje je jako bitna stvar. Jeli ste i taman je želudac dostigao temperaturu 37, počelo je lučenje kiseline. Kiselina ima zadatak da ubije sve mikrobe i sve što je ušlo sa hranom, ako je nešto ušlo, i da svari hranu. Ako vi posle pola sata, 15 minuta, stalno pijete neku tečnost, vi razblažujete kiselinu. Hrana se više ne vari, ona truli i onda postajete tromi, zatrovani, nemate energije, a jedete. I onda dolaze razne bolesti. Umjesto da se svari hrana, da se enzimi odrade svoj posao i da se razlože proteini, ugljeni hidrati, masti, vitamini, minerali, da to sve lijepo krv upije i da mi imamo benefita, mi zato što stalno pijemo neke tečnosti, činimo da ne može da se svari, ona truli, raspada se, imamo zadah, osjećamo se bez veze i evo, dragi moji, bolesti. I onda se pitamo, zašto bolest? Pa samo kad bismo pazili na ove stvari, bili bi mnogo zdraviji. Zato, ja verujem, Bog nam je dao imunitet. Ako pravilno se hranimo i izbjegavamo ove rafinisane namirnice i činimo da nam je krv bazna, jedan samo savjet, kad imate vremena, otiđite na internet, ukucajte namirnice bazne, namirnice koje kisele i vidit ćete tačno
koje su namirnice koje čine da je krv bazna, zdrava, i koje su namirnice koje kisele krv. I onda gledajte da ove koje čine da bude krv kisela, imate 20% u dnevnoj ishrani, a 80% da bude voće, povrće, žitarice i tako dalje. Ako jedete jaja, u redu. Ako uzmete poneki sir, u redu. Ako uzmete i meso, gledajte da to nije svaki dan neko meso, salame. Salame neću ni da spominjem. Znači, to kako vi hoćete, ali ja mislim te prerađevine. Znači, ako uzmete meso, pileće, ćureći koje već, ili ribu, gledajte da to bude u nekoj ograničenoj količini. Ali prednost je ono što ću vam sada reći, a to je prvorazredna hrana, voće, povrće, žitarice. Evo, dragi moji, znači, dosta vode, uvijek pre jela, da se telo hidrira, želudac nabubri. Kada čovjek pije malo vode, on će češće dobiti čir, zato što će kiselina probiti i nagristi taj omotač želudačni. To je sada već malo duža tema, ali pijte redovno vode, jedite dosta voća, povrća i napravite 5 sati razmaka. Nemojte jesti grickalice, a mlečne proizvode, slatkiše, pogotovo kombinaciju mlijeko, šećer i jaja. Ma ima da vam procuri nos za 2 dana ako to jedete bar 2 dana. Znači, odmah će vam procuriti nos. Čuli ste nekada za onaj stari recept šnenokle. To je otrov. Jako ukusno. Ja sam kao klinac to jeo i bio sam stalno bolestan. Ali to je, dragi moji, otrov zato što je to kombinacija mlijeka, jaja i šećera. Katastrofa. Evo, to je nešto što će sigurno da vam zakiseli krv i bit ćete bolesti. Ja se izvinjam što u ovom pravcu idem, ali želim jednostavno da to bude naša opsesija. Da jačamo naš imunitet. Da li ćete vi morati uzeti vakcinu ili ne? Sve zavisi od toga da li vam je imunitet jak, kakva vam je genetika, kakve su vam bile navike i tako dalje. Ne može preko noći neke stvari. Ali ako već krenete ovim putem, bit ćete zaštićeni. Čak i ako vas zakači korona, lakše ćete je podneti. Imat ćete slabije simptome i moći ćete da se brže oporavite. I evo, ovdje bi stao što se tiče vakcine. Znači, nemojte me pogrešno shvatiti. Ja ne mogu da satanizujem ljudi niti pravim neke emisije koje će to. Moj princip je, ja sam propovjednik evanđelja, teolog, nisam doktor medicine. Znači, moj princip je da ljudima otkrijem Hrista, da upućujem ljude Hristu, da pojasnimo osnovne istine iz Biblije, da čovjek koji čita Bibliju buduće može da razume ono što čita i da se čovjek sprema za carstvo večno. A vi, vaše porodice, vaši mili dragi, morate sami doneti odluku za sebe kad su u pitanju vakcine. Znači, jednostavno, eto, ja bih vas zamolio, ako mi budete možda poslali, neko to ne zna pa mi pošalje, ja ću se lijepo zahvaliti i reći ja nemam odgovor na ovo pitanje, nemojte mi tu zameriti. Ali idemo naprijed. E sada, evo šta nas uči reč Božja. Znači, na samom početku, kad je Bog stvorio čovjeka, jasno je da je čovjek mora nešto da jede. I kaže u 1. Mojsijevoj 1. glavi 29. stihu, još reče Bog, evo dao sam vam sve bilje što nosi seme po svoj zemlji i sva drva veta rodna koja nose seme, to će vam biti za hranu. Pazite, ovo je Edemski vrt, Bog je stvorio čovjeka, šta mu je dao da jede? Dao mu je da jede idealnu hranu. Koja je to hrana? To je bilje što nosi seme, to su žitarice i sva drveta rodna koje nose seme, to je voće. Znači, idealna hrana za čovjeka jesu žitarice i voće. Danas ova hrana, ako niste, znači, vegani i tako dalje, ali ova hrana mora da ima veliku zastupljenost u vašem životu, u mom životu. Znači, što više voća, što više povrća. Evo, napravite jedan eksperiment. Ujutro, ako imate vremena, iscedite, ne znam, narandžu, grejp, neku šangrepu, cveklu i popijte. Vidjet ćete kako to podiže. To se mnogo ne vari, ne uzima mnogo životne energije, ali mnogo daje sile i života. Znači, telo kaže hvala ti što si mi to dao. Ćelije upijaju zdravlje, vitalnost. I samo kada bi jednu čašu dnevno... Pa nemojte davati gazirane sokove deci. Nemojte davati energetska pića koja imaju po 300 mg kofeina. To je 7-8 šoljica kafe. Znači, deca će dobiti aritmije srca.
Vidio sam tačno jednom klincu koji to pije na autobuskoj stanici, kako mu se kapak počinje tresti. Zato što je jednu bacio u smeću, uzeo drugu, znači dva energetska, to je 500-600 mg kofeina. Ovako mu se trese kapak. Znači, to je jasan znak, idite internet, vidjet ćete da je predoziran, da je otrovan kofeinom. Znači, ako zalivamo naše cveće, naše biljke, naše useve čistom vodom, pa i naš organizam zalivajmo čistom vodom. Ako pijemo sokove, pijemo prirodne. A nemojmo piti obojane, gazirane sokove pune šećera. To stalno muči naš pankreas. Insulin stalno mora da skače i onda se debljamo i stalno smo umorni i samo imamo želju da što više jedemo šećera. I to je droga. Znate. Izvinjavam se, morao sam i to da spomenem, znači obratimo pažnju i onda kaže, jao, dete mi stalno bolešljivo, daj ovo, daj ono, pa zašto je bolešljivo? Pa ubija se od slatkiša, od grickalica, od rafinisanih emulgatora, pojačivača ukusa, čipsevi, ovo, ono, gazirana pića, pa šta je tu hrana? Dajte detetu dede paradajz, krastavac, papriku, salatu, cveklu, dajte mu da pije, da jede naranđe, jabuke, orahe, dragi moji, pa orasi su fantastični, bademi, lešnici. Evo, znači, sad će neko reći, jao, pa zato treba imati pare. Ne treba. Smanjiti malo cigare, smanjiti malo alkohol, smanjiti malo kafane, smanjiti malo ono, pa se uštedi, pa se ima. Znate, samo treba dobro isplanirati, jer mnogo zavisi šta je prioritet. Ako nam je prioritet zdravlje, ako imamo odgovornosti prema našem telu, pa mi ćemo to onda i jesti. Posle pada u greh, u trećoj glavi čitamo tekst 18. Trnje i korov će ti rađati, a ti ćeš jesti zelje poljsko. Jevrejski izraz koji stoji ovdje odnosi se na povrće. Znači, idealna hrana, voće, žitarice, posle pada u greh, Bog dodaje i dodatnu hranu, a to je povrće. Vidite, znači, to je treća klasifikacija po redu. Onda idemo dalje kroz biblijski tekst. Dolazi potop. Prva knjiga Mojsijeva, 9. glava, potop je uništio sve. Bila je gola zemlja, trebalo je nešto ljudi koji su izašli iz nove barke da jedu i tako dalje. I Bog je odlučio se na jedan korak, a to je da im je dao da jedu mesnu hranu. Znači, sve što se miče, neka živi i tako dalje. Neko koriste ovaj tekst da kaže, mi danas možemo da jedemo sve što se miče. Pa jedimo onda guštere, zmije i krokodile. Pa nije tu poenta. Jer već kasnije, u 3. Mojsijevoj, 11. poglavlju. E sada, samo jedna mala digresija. Znači, otvorite 3. Mojsijevoj, 11. poglavlje. I tu imate tačno spisak podelu između čiste i nečiste hrane koju čovjek treba da konzumira i koju ne treba da konzumira. I ova podela je zakon večan, u smislu odnosi se i na nas danas. I evo ovdje u 3. Mojsiju 11. poglavlju 2. stih kaže, kažite sinovima Izraeljevim i recite, ovo su životinje koje ćete jesti između svih životinja na zemlji. I onda tamo kaže, jedite, ali postoji velika razlika kao što je bilo još u Noevo vreme, jer kada su trebale u barku da uđu životinje, Bog je dao naredbu koju Noe već poznavao, već je tad bila klasifikacija na čiste i na nečiste i onda znamo da su u barku ušle po dvoje nečistih i po sedam para čistih. Zašto? Pa zato što je od njih trebalo da se hrane, a nečiste se neće konzumirati i one će biti dovoljne da obezbede neko razmnožavanje nakon potopa. I onda ovdje jasne podele imate, razumni papki preživa i tako dalje. Pazite, Bog nas je stvorio, On je naš kreator. On je stvorio ovu fantastičnu mašinu sa toliko milijard, miliona ćelija, krvotoka, sve savršeno. I taj kreator koji je naš Bog će svakako da nam da savjet da kaže ovo ti je dobro i to jedi. Kao kada konstruktor napravi auto u fabrici i on ti kaže koristi bezolovnik ili koristi dizel, preporučivo je eurodizel vrhunske kategorije, euro 5 i tako dalje. Zašto? Ako tako budeš radio, motor će dugovečan biti. Ako budeš sipo ono što ti hoćeš, nemoj očekivati, čak ukidaju i garanciju ako ne radiš po propisima. Ok? A kamo li naš Bog da ne upozori tebe i mene? Vidite. Ok? I onda kaže, što se tiče riba, i tu postoji jasna podela koje ribe se jedu, koje se ne jedu. Znači, ne radi se ovdje da su one nečiste, u smislu nešto sada tu nemam pojma, nego jednostavno po svom kvalitetu nisu dobre za naš organizam.
Evo samo jedan primjer. Vi koji ste posmatrali ribice u akvariju, vidjeli ste kada bacite onu hranu da postoje ribice koje odmah idu gore i jedu hranu. A postoje ribice koje ne mare za tu hranu što ste vi bacili. Zašto? Pa zato što su oni čistači. Oni jedu produkte, oni jedu sve one nečistote po dnu. Tako isto mi imamo u našim rekama somove, imamo ribe koje nemaju perajani krljušti i tako dalje. Oni imaju ulogu da čiste ekosistem. I zato Bog koji te voli, koji te je sazdao, koji te je stvorio, kaže pa nemoj jesti to, nećeš biti zdrav. Ja sam Bog ljubav, ja ti želim dobro. I onda je Bog napravio podelu i kaže ove ribe jedi, ove nemoj da jedeš. Evo to su stvari, samo ako čovjek hoće. Ako neće, on će da filozofira, pa onda eto, svako bira kako će, šta će da radi. I onda, kad je u pitanju također još ono ne kvarite vina ili blagoslov u njemu i tako dalje, znači grožđe i sok je jedno, alkohol je drugo, tu svako će morati nositi za sebe odluku, ali jedno, ono što je bitno, čitam za kraj 1. Korinćanima, poslanica 3. glava kaže, 16. i 17. stih, ne znate li da ste vi crkva Božja i Duh Božji živi u vama? Original je naos, ne eklesija. Tako da bi bilo ispravno, ne znate li vi da ste vi hram Božji i Duh Božji živi u vama? I ako ko pokvari Božji hram, pokvarit će njega Bog, jer je Božji hram svet, a to ste vi. I još stih 6, glava iste poslanice 19. kaže, 19. stih, ili ne znate da su telesa vaša crkva Svetog Duha koji živi u vama, kojeg imate od Boga i niste svoji. Jako bitna stvar, dragi moji. Neko će reći, ja radim šta ja hoću, ja sam slobodan. Ma, Bog je ljubav, sve će oprostiti. Prijatelju, moramo poznavati reč Božju. Šta kaže tekst? Šta kaže ovdje? Jer ste kupljeni skupo. Proslavite dakle Boga u telesima svojim, u dušama svojim, što je Božje. Znači ti, ja, mi smo Božji. A Bog je dao propise i savete kako mi treba da održavamo naše telo. Ako budemo ovako radili, dragi moji, ako budemo ovako radili, bit ćemo blagosloveni, bit ćemo zdravi. Ne kažem da će ovo biti nešto što će nas 100% zaštititi. Znači, mi moramo ponekad otići i uzeti nešto iz apoteke, popiti neki lek, jer jednostavno, ako idete samo 100 godina unazad, mnoge bolesti, one velike boginje, tifusi, tuberkuloze i mnoge druge stvari su bile sprečene, izlečene upravo pojavom određenih lekova. Današnja priča ide u neka verovanja da će se današnje vakcine zloupotrebiti i tako dalje. U tu priču ja ne mogu da idem. Da li će se zloupotrebiti ili neće, svako mora razmišljati na osnovu informacija. Ja imam po tom pitanju svoj stav, vi morate izgraditi taj stav. Ali ono što je bitno, svi bi trebalo da imamo isti stav po pitanju reči Božje, jer ona je univerzalna, apsolutna i jednaka za svakog čovjeka. Tu nema oka po oka, može ovako, može onako. E sad, kako ko hoće da tumači, ali kada čitate tekstove, vidite, znači Bog je dao voće i žitarice, kasnije dodaje povrće, kasnije dodaje meso i upravo po tom principu treba današnji jelovnik da bude. Evo ovdje u gornjem uglu vidite sliku današnjeg obroka. Još jedan takav sam pojeo kasnije uz dva barena jaja da uzem malo proteina. I evo fantastično se osjećam. Dok ovo vama pričam, imam osjećaj da bi mogao da pričam 5 sati. Ali neću pričati 5 sati jer vi imate vaše dragoceno vrijeme. A ja sam želeo da ove istine podelim sa vama. Znači, jako je bitan pozitivan um, jer radostan duh pomaže kao lek, a žalostan duh suši kosti. Zatim u drugoj Mojsijevoj tamo kaže, ako dobro zaslušaš glas Gospoda Boga svojega, bolesti koje sam pustio na misir, neću pustiti na tebe, jer sam ja, Gospod Bog, tvoj lekar. Znači, Bog sam kaže, ja sam tvoj lekar i ako me dobro zaslušaš, ako poštuješ ove principe, bit ćeš zdrav, nećeš oboleti od bolesti koje sam pustio na misir. Danas, dragi moji, principi koje nam je Bog dao u velikoj meri mogu podići rad našeg imuniteta koji nas brani od ovih
čudesa koje nas okružuju, može nam dati kvalitet našeg života, može uticati da se oslobodimo viška kila i te masnoće i tako dalje, da se usaglase hormoni koji su jako bitni za višak težine i da jednostavno malo pojačamo kretanje i sve će to doneti mnogo blagoslova. Mnogo blagoslova. Ko bude hteo i ko bude smatrao da treba ili da mu je potrebno, taj će uzeti vakcinu. Onaj ko ne, ne. Jedino čega se ja plašim jeste da se ljudi primoravaju. To ne mogu da prihvatim i evo javno ću reći da sam protiv primoravanja. Ne želim da me neko primorava. Znači da primorava mene, moju porodicu, vas, da bilo šta uradim u životu. Ne samo kad su u pitanju vakcine, nego kad su u pitanju neke druge stvari. Ali Biblija nam otkriva, ako čitate knjigu proroka Danila, treće poglavlje, Vavilon je u jednom trenutku pozvao sve ljude i primorao da se klanjaju kipu. Otkrivenje 13. poglavlje kaže da će u posljednje vreme vlasti ovoga sveta u sprezi sa Sotonom učiniti da se svaki čovjek primorava da se pokloni zveri, ikoni, njezovi, drugim rečima đavol. Đavo će želeti da mu se ljudi klanjaju. Mi se moramo čuvati, biti stabilni i jaki, a sa druge strane dati sve od sebe da unapredimo naše zdravlje. Ja vam želim svako dobro. Smatram da su ovi savjeti korisni, meni pomažu, meni daju mnogo benefita, mojoj porodici i mnogim mojim prijateljima. Uskoro će u moju emisiju kao gost Znaci vremena doći Havran Vlada. Havran Vlada i njegova porodica zaista žive po principima svete Božje reči. Zdravi su, hvala Bogu. I ja bih želeo da čujemo od njega mnoge savete koje on također izvlači i svete reči Božje i na neki način pravi tu vezu između zdravog načina života i saveta koje nam je ostavio naš Gospod Bog. Svako vam dobro želim, dragi moji, budite mudri. Ono što je jako bitno, budite izbalansirani, budite stabilni, proveravajte dobre informacije, molite se Bogu, tražite od Boga odgovor da li ćete nešto uraditi ili ne. Bez obzira da li se uzdate u vakcinu, paralelno sa time što možda uzimate vakcinu, gledajte da odradite ove stvari i da pojačate imunitet. Znači, imunitet u svakom slučaju treba jačati, bez obzira da li uzimate vakcinu ili ne. Znači, jačajte imunitet i neka vas Bog, dragi, blagoslovi. Hajde da uzdižemo Hrista, hajde da propovedamo zajedno reč Božju, hajde da se molimo i hajde da zaista jednoga dana kada naš Gospod dođe u svojoj slavi kao lav, kao car, kao kralj, kao gospodar nad gospodarima, hajde da jednoga dana uđemo sa njim u večnost, u večno carstvo. To je naš primarni cilj, to je naša primarna borba. A za sve ostalo verujemo da će se Gospod pobrinuti. Evo, malo je ispala možda duža emisija, ali možda je tako i trebalo. Želim vam svako dobro, neka vas dragi Bog blagoslovi, vidimo se uskoro u našim novim druženjima.